Šta si ljuta? Da, nisam ljuta, nego me imam više umorna sam previše. Evo, ćeš nas opet poslati. Evo ti prilike sada da kažeš i ti svoju stranu priče. Pa nemam što da kažem, ja ne znam što vi, hoćete više da se ovde desi. Luna, moje pitanje je bilo, da li si ti Slobodanu rekla, ako još jednom progovoriš sa njom, ti i ja smo završili? Da li sam ti to rekla? Nije baš tako konkretno rekao. Ja sam njemu rekao da ja ne želim više da razgovaram sa njom i da ne želim nikakvu komunikaciju, da on odluči šta će onda raditi sa njom. Da li će da priča, da li neće. Znači, to sam mu rekla. Na njemu je bilo. A to što on neće sam da priča, jer kad sam u istom društvu, mislim, isto stara i redko kao u istom društvu, to je njegov. Znači, ja sam njemu čak i rekla, molim te, nemoj da bude da ne pričaš s njom, da ne bi bilo da sam ti ja bilo šta zabranila. Jer uvijek što god se desi među njih dvoje, uvijek ću biti ja kriva, uvijek ću biti ja ta koja sam zabranila, rekla, loše, vam od...